gledate jutarnji program. Dobro jutro. Počinje jutarnji program. U susret najvećem hrišćanskom prazniku Uskrsu, danas je Veliki četvrtak, koji se obeležava kao znak sećanja na tajnu ili poslednju večeru Isusa Hrista i apostola. Na ovaj dan ustanovljena je i sveta tajna pričešća. Spremni su naši reporteri da nas uvedu u novi dan. U Beogradu je Nataša Bošković, u Loznici Slavica Đinović. Prvo da pitamo Natašu kakvo jutro sviće u glavnom gradu i kakva je bila noć za nama. Dobro jutro, Nataša. Dobro jutro svim gledaocima jutarnjeg programa. Relativno mirna noć je za nama, potvrdili su nam dežurni u gradskim službama. Jutro u glavnom gradu vedro, u ovom momentu 15 stepeni. Tokom dana biće sunčano i 12 stepeni više nego u ovom momentu. Za većinu Beograđana danas je poslednji radni dan. Mališani će danas odložiti rančeve sa knjigama do 6. maja, obzirom na to da odlaze na zaslužene uskršnje i prvomajske praznike, da su godišnji odmori davno isplanirani, potvrdili su nam i na beogradskoj autobuskoj stanici ovoga jutra informacija da je samo za danas planirano 100 vanrednih autobusa. Kako su nam rekli, bit će ih još tokom dana ka planinama, banjama, ali i ostalim turističkim centrima. U ovom momentu u glavnom gradu duva i dalje vetar brzinom od 5 do 9 metara u sekundi. Kako su nam rekli meteorolozi, tokom dana potpuno će oslabiti. Za one Beograđane koji će ipak praznike provesti u glavnom gradu, mnogi i radna informacija danas od sutra očekuje nedeljni red vožnje u gradskom prevozu, ali i dežurstva, trgovina, apoteka, banaka i pošta. Mišo, toliko za sada za ovo prvo javljanje. Hvala ti na ovim informacijama, Nataša, a mi ćemo otići na kratko i do Loznice, gde nas čeka Slavica Đinović. Počinju pripreme za farbanje uskršnjih jaja. Slavice, vidimo da si na pijaci. Koje su cene od jutros? Dobro jutro, najpre iz Loznice, odnosno sa Lozičkog pijaca. Tradicionalno nekoliko dana pred Uskrsa, naročito danas, najprodavanija roba ovde na Lozničkoj pijaci jesu jaja, koja se kreću po ceni od 15 do 18 dinara. Ipak ono što se najviše prodaje jesu uskršnja šarena jaja. Prodavačice ovde na pijaci su se zaista potrudile, tako da je ponuda raznolika. Neke od njih kažu da su čak pred Uskrs našarale i 1000 komada jaja. Šarena jaja koštaju se po ceni od 30 do 200 dinara, koliko košta ovo jedno veliko gušćije jaje. Ovde na pijaci takođe kažu i da su najčešće mušterije tokom prethodnih dana bile mlade žene koje nisu baš umešne u ovome, slobodno mogu reći da je ovo zapravo prava vrsta umetnosti. Ovde takođe na pijaci, pored voća i povrća, može se takođe pronaći i dekoracija. Dekoracija za uskršnju trpezu, boje za jaja i šaraljice. Tako da sada je još uvek rano, ali ovde na pijaci kažu da očekuju veći broj kupaca nešto kasnije. Studio. Hvala ti na ovim prvim jutarnjim informacijama. Čućemo se još, naravno, i sa Slavicom i videti u našem programu. A vreme da čujemo i kako nas vreme čeka narednih dana. Gordana Stijačić je jutro sa nama. Gosto, čuli smo danas nam konačno staje vetar, jel da? Tako je. Miša, dobro jutro tebi, dobro jutro našim gledalcima. Posle podne ćemo zapravo ostati bez košove, već je gubila na stazi, ali posle podne će baš biti fino kada vetar bude oslabio potpuno. Dakle, iz naših krajeva je vedro, košova duva trenutno na području Kikinde i Vršca brzinom od 50 do 80 km na čas. Temperatura u većini mesta je iznad 10 stepeni. Čini se ipak da je najprijatnije u Novom Sadu i Beogradu, gde je temperatura oko 14-15 stepeni. I na planinama je ovog jutra nešto toplije nego prethodnih dana. Temperatura je oko 8 stepeni. Raste vazdušni pritisak iz naših krajeva usled uticaja anticiklona. To znači da će danas biti pretežno sunčano uz lokalni razvoj oblačnosti. Posle podne u brdsko-planinskim predelima mogući su lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar će, kao što smo rekli, posle podne oslabiti. Temperatura će biti oko proseka iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine usled uticaja ovog toplijeg vazduha koji nam stiže
stiže iz oblasti Mediterana. Temperatura danas od 23 stepena do 28 stepeni. I u glavnom gradu pretežno sunčano, veoma toplo vreme. Temperatura do 27 stepeni. Vazdušni pritisak je trenutno iznad proseka, a do kraja dana biće bez bitnije promene. I sutra u našim krajevima veoma lepo vreme. Ukoliko ste se zapitali da li može lepše od današnjeg dana, može. Temperatura će biti do 30. podeljka sutra. Zatim tokom vikenda uz više oblaka temperatura u padu, zapravo oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Na Vaskrs temperatura oko 20 stepeni uz nešto više oblaka, ali se tada, Mišo, padavine uglavnom ne očekuju. Može se reći da ćemo imati pa lepo vreme i za Vaskrs. Pa da, pa da. Biće u subotu malo kiše, ali to je prolećno vreme. Jeste. Hvala Gocu za ovaj uvodnu prognozu vremena. A od zapadne Evrope do konačnog odredišta za praznike, mnogi će požuriti da stignu na vaskršnji ručak. Situacija na granicama trenutno je mirna i nema dužih zadržavanja, osim za teretna vozila, koja na Batrovcima čekaju na ulazak u Srbiju i 6 sati. Toliko na samom početku, a evo šta ćete moći da vidite do kraja naše emisije sve do 11 sati. U susret uskršnjim, ali i prvomajskim praznicima očekuju se gužve na granicama. Merimo prolazno vreme i usmeravamo vas na alternativne prelaze bez gužve. Kakve kazne se spremaju onima koji sednu za volan u alkoholisanom stanju? U goste nam dolazi potpukovnik Boban Milinković iz saobraćajne policije. Brza vožnja je dozvoljena, ali na takmičenju Rally Bulgarija. Dolazi nam prva rally reprezentacija Srbije. Zašto je važno okupiti porodicu uz uskršnji ručak i kakav je značaj zajedničkih aktivnosti poput farbanja jaja, ukrašavanja kuće, pripremanja ručka, objasniće nam Vesna Marjanović, etnolog. Milorad Dodik sutra u službenoj poseti Vatikanu. Otkrivamo o čemu će razgovarati predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine i Papa Franja. Do kraja nedelje, to je do kraja aprila, traje nedelja imunizacije u evropskom regionu Svetske zdravstvene organizacije. Da li smo se približili zaštiti od 95%? Jesmo li na pragu revolucije u kriminalistici? Gde će za rešavanje slučaja biti dovoljna mrvica genetskog materijala pa da znamo ko je počinilac i šta se dogodilo? Saznaćemo od Dušana Keckarevića, direktora Centra za forenziku i molekularnu biologiju. U Nazdravlju otkrivamo zašto je važno da jednom godišnje proverimo krvnu sliku i zašto umor ne smemo olako da shvatamo. I za kraj, kraljica vlaške muzike Zvorinka Milošević, pitaćemo je da li je modernizacija dobra.